moj dom je negde na jugu. Stefan Kosmajac je popularno stekao učešćem u Zvezdama Granda, ali je umjesto njegovog talenta fokus bio na skandalima koji su ga pratili. Međutim, pevač je rešio da konačno svoj život dovede u normalu, promeni sve životne navike i smrša čak 48 kilograma. O pravim razlozima zbog kojih je promenio svoj život govorio je za Grand. Ja sam smršao zato što sam imao problema sa kičmom. Jednostavno, moj posao, posao mojih kolega, znači naš posao zahteva da čovjek ima stav neki, a stav sa 120 kila ne može da se ima jer stomak vuče napred. I onda boli kičma i sve sam ja to jedva izdržavao i onda sam odlučio da to skinem lepo 48 kila i sad nemam nikakav problem ni sa kičmom ni sa čim, super mi je. Tako da držimo se sad ovoga i to je to. Malo sam počeo da treniram i da, što se vidi po meni da sam oslabio, da ne bude da se hvalim, ali tako je. I volim da ustanem ranom zorom, da popim kaficu, da spremim sebi ručak i onda krenem tako dan. Možda tato odvedem ponekad na kafu, ali inače ja slabo volim da izlazim. Pogotovo noću nešto, ja legnem rano i ustanem rano. Promjena životnih navika nije išla tako glatko, kao ni skidanje kilograma. To je bilo mnogo teško. Mnogo teško je bilo, kako nije bilo. Pa godinu dana nisam pojao ništa slatko. A sad jedem svako večer. Budući da trenira, zanimalo nas je da li je u planu da skine još kilograma ili samo da bilduje mišiće. Ne. Samo neku formicu da držim, da jednostavno ne bude da spadnem sad, da, znači da mogu da i priuštim sebi da pojedem šta želim, ali da to potrošim. Eto, to samo radim. Inače, ne da se sad ja pumpam ili tako nešto, ne vidim ja sebe tako. Jednostavno, to je to. Pevač je progovorio i o svom najvećem poroku, alkoholu, koji je uspeo da pobedi zahvaljujući Viki Miljković i Tašketu. To sad već postaje stalna priča kad dođemo u emisije, problem sa alkoholom. Nisam imao problem sa alkoholom, problem sad neki, ne znam šta, nego jednostavno imao sam problem da pijem i da radim. Ne mogu da funkcionišem. Ja sam to shvatio tako. I jednostavno sam prestao da pijem. To nije sad, ne znam, to su bile neke svakakve izjave, vesti, kako sam ja ovo, kako sam ono, mislim, glupa stvar. Ja jesam imao udes s autom, jesam, ali više drugom krivicom nečijom nego mojom. Ali to problem sa alkoholom, znači nije bio problem, nego jednostavno, kao sad vi popijete nekad. E, tako sam ja pio, jednostavno sad presek više ne pijem, u Grand produkciji sam, radim i sad počinjem ozbiljno. Jer je meni Dragan Tašković Taška rekao, ja nikada nisam pio. Kaže, kako nisi, nikad, kaže, nisam probao, kaže, pivo, kako, ne znam, kaže, kako to, kakav je ukus. Tako da, ako jedan tako uspješan čovjek može da kaže da ne zna kakav je ukus piva, što bi onda ja to pio, mislim, ko je sad tu lud, mislim, ako me razumete. Tako da sam uz njih i uz njihove savete to iskorenio. Kako je zbog svog načina života često bio u središtu raznih skandala, ne krije da su ga negativni komentari i tekako pogađali. A danas na svaku osudu gleda potpuno drugačije. Pa jesu u početku pogađali me komentari, naravno, i vas bi pogađali komentari kad vi znate da nešto nije tako, a izjavljeno je da je tako. Ali posle sam se pomirio sa tim, jednostavno može svako da napiše šta god hoće. Može da napiše sada da sam ja lopov, a ja nisam. I ja onda znam da nisam i neću da se uopšte opterećujem oko toga. Tako isto sad i oko ovoga. Znači, nisam imao problem, znači jednostavno sam prestao da pijem. Nemaš tu problema. Problem je kad neko je alkoholičar i kad neko ne može da bije porodicu i ostalo. Nije, znači ja sam samo prestao da pijem uz pomoć priče sa mentorkom, sa
razumete, tako da to je to. Sad imam tremu, jer sočeli smo se usta. Nakon raskida veridbe sa koleginicom, zanimalo nas je da li se nešto novo dešava na ljubavnom planu. Ništa, ništa. Trenutno ja stvarno radim na karijeri, što i vi vidite da, znači, ja sam danas ovde, posvećen sam muzici, učim pesme. To je zadnjih godinu dana moj život. A sve ostalo će doći polako, vremenom. Treba prvo da se napravi karijera, da se napravi nešto u životu da bi moglo da se pravi dalje, porodice i ostalo. Tako da nećemo da preskačemo, idemo redom.